Ustavni sud zabranio je rad pokreta Obraz. Kako je saopšteno, odluka je doneta zbog kršenja ljudskih i manjinskih prava i izazivanja nacionalne i verske mržnje. Organizatori Parade ponosa, pojedine stranke i policijski sindikati pozdravljaju odluku. Obraz će uskoro biti izbrisan iz registra udruženja pri Agenciji za privredne registre. Tom odlukom sud odgovara na 14-godišnje aktivnosti pokreta koje naziva govorom mržnje, uznemiravanjem i ponižavanjem građana. Od danas sve aktivnosti iza kojih bi stajao Obraz nisu legalne. Udruženje se svojim proklamovanim načelima, delovanjem i podržavanjem nasilja zalaže za model društva koje je zasnovano na diskriminaciji pojedinih etničkih, verskih, seksualnih i drugih grupa. U tužilaštvu po čijem je zahtevu podnetom još 2009. i zabranjen Obraz kažu da će odluka doprineti suzbijanju nasilja. Ovakva odluka šalje veoma snažnu poruku da je zaštita ljudskih prava i građanskih sloboda u Republici Srbiji neprikosnovena. Takođe, ova odluka trebalo bi da doprinese suzbijanju nasilja i netolerancije koju je propagirala ova organizacija. Pravni zastupnici Obraza kažu još nisu dobili odluku Ustavnog suda pa ne žele da je komentarišu. Zaštitnik građana smatra da je odluka dobra, ali nedovoljna. Odluka Ustavnog suda nam je dala, kupila nam je nešto vremena, ali je to lek koji leči bol, a ne samo bolest. Nije dakle dovoljno mladim ljudima samo pričati kako treba da se ponašaju, čime treba da se bave, već im pružiti šansu, zaista realnu šansu da to čine. Ne samo ako su u podmlatku neke političke partije. 14 godina od osnivanja pokreta Ustavni sud Srbije doneo je odluku kojom zabranjuje Obraz. To je druga takva odluka suda u relativno kratkom vremenskom periodu, prošto je pre godinu dana zabranjen takozvani nacionalni stroj. Ustavni sud odbacio je deo zahteva tužilaštva da zabrana bude izrečena i zbog nasilnog rušenja ustavnog poretka i izazivanja rasne mržnje.